Pozdrav svima ljudi, to sam ja, Ledeni Wolf, i danas igramo novi mod Minecraft preživljavanje. Znači, ima puno stvari u ovom modu. Ne znam kojih, ali samo znam da ima puno stvari. A mi započnemo za preživljavanje. Da? Jer vi vidite isto što i ja. Jer vi vidite vatru tamo udaljeni? Jer tamo. Šta je s ovim selom? Šta je ovo? Imaju vrata, a ja to htio vidjeti šta je unutra. Ovo je kao neki meteor, ne znam šta. Vidio sam neko. Da, igrao sam malo, ali nisam našao to selo. Ja ću vam skratiti jedoh ja da se opremim i kad se opremim idemo tamo kod njih. Jeste spremni? Opremio sam se sve. Evo da vam pokažem. Full iron, znači kako sam jedan sat. I sad ćemo ovaj da izbacimo. Sad ćemo da ovaj. Prvo vam dobijemo ove. Ubio sam ih. Oh my god, ima
Sharpness 5, Far, Resistance 2, Mending и Knockback 1, Knockback 2. Блять, какого его спрея? Окей, я там... Diamond Sword. 3 диаманта. 4 эмералда. Это из кода. Я трекнула, да, ковай. Может, и видимо начало новой версии мод и моду. Ого, я там трекнула 6 версий новой версии. О, может, я сама начну портила. Не ты друг так. О, у меня блок из нашего. Панера ćemo uzeti. Do drugog videa nadam se da će to ostati uz nas i ko se nije pretplatio, pretplatite se, ostavite like da znate i kliknite ono zvonce da znate kad ćemo izbaciti druge videe o proživljavanju i nečem drugom. To će biti to, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!